Ćao ekipa i dobrodošli u moj prvi video za danas. Ovo je, danas ćemo da oslikamo dva kamena. Evo ih. Imamo ovdje vodene boje i imamo vodu. Ovo je moj prvi video, a već sam slikala ovaj jedan kamen. Ovdje sam napisala ovo samo da bude čudno. Nisam ja to stvarno da ne znam pisati tata. Evo kao što vidite. I ajde da počnemo, pišite u komentarima ako želite da pravimo neki pakon za malo ili tako nešto, ali ajde da krenemo. Za početak će mi trebati ova zelena boja. Evo ga. Ajde i ti pozdrav ekipu. Ćao ekipa, nažalost moram se pokazati. Nisam, nažalost nego mi sad... On mi je snimate, jeli... Vada kamerom. Evo, nema neće da prebliži, tako se on zove. I da mi, da vam pokažem kako ja... Kako ja imam boju. Opet ćemo umočiti. Evo ga, napravili smo jednu travu. Onda ćemo staviti opet u vodu. I sad ćemo da uzmemo jednu drugu bojicu. Evo, možeš na mene da pokažeš na paletu. A probajte da pogodite koja je to, to je. Da, tako je ljudi. Zašto mi treba žuta? Da napravim jedno. Da vidimo ga baš. Evo. Evo ga. I onda... Napravimo one moje ulice, ja pravim, nije mi baš najbolje ispravljeno. Evo vidite kamen za sad. Vodene boje. Sad probajte da pogledajte koju će boju da uzmem, a to će biti jedna plava. Ali da li će to biti svijetla plava ili ova tamna? Pišite u komentarima da li ste pogodili, ali ja ću vam već reći odgovor, ali pišite u komentarima. Ja ću uzeti ovo pravo bolje, to jeste svijetlo. I navešu naš kamenčić. Evo napravit ćemo neke ovako linice, da bude zabavnije i da bude što ljepše. Vi naravno možete napraviti ovu način. Evo ga, prvi gotov je kamen. E sad, želim da vam kažem da ste... Gledali sigurno Zagre Filipa, oni su tako popularni. I ako ih vidite, recite mi da ih obožavam. E sad, idemo dalje. Ovaj kamen sad ćemo staviti. Ja sam već našli nacrtala na njega. Evo, prišao mi bolje vidite. To su doskova. I sad ćemo da mi našli na drugu nacrtalu, jer ja nimam... Treba vam like. Lajkujte se na moj kanal, ne znam baš gdje to govoriti. Lajkujte ovaj video i ajde da nastavimo sad. Ako dođemo do 4000 subscribera da snimat ću video 24 sata. Nešto. A to ćemo maskiti kasno. Pa dobro, možemo malo više da znajemo lajkova, ali hajde da nastavimo. Nećemo baš 4000 lajkova, ajde 50 za početak, pa ćemo kasnije. Evo nama ne cijepi da približi kameru da ja mogu ovaj kamenčić da ostavim. Isto ćemo da uzmemo prvo zelenu boju. Pogledajte onaj prvi kamen. I onda ćemo umiješati sa ovom tavlenom. Naravno, nisu moje vodine boje, to su nemanje vodine boje, ali ja sam poslula što moje se raspale. Bukvalno. I sad tako mižem dok ne dobijem jednu finu boju koju želim. E, evo je. I sad ćemo mi nekako ovako da okrenemo kamenčić. I ovo nema nje nešto vadi. Jesu svoje vadine boje. Evo ga. Uzet ćemo još malo. Ne, što radiš? Što radiš? Pošto, je ovako. I sad mi treba plava. Evo vidi se. Sad mi treba ova plava. Joj, nemojmo uništavati vodene boje, pogledaj. Ma nima veze sa... Pogledaj, što je uradio tamo plave.
umiješao u zemlju, ne znam da se vidi baš na kamer, ali ovdje se baš onako jasno vidi. Da, ovako ja, uživo. Znači kako ništa. Mm-hmm. Ali znamo mi da operete, ako želite da operete, samo uzmite pravu vodu i da točite, bukvalno samo operite. Uzmite maramicu dok to radite i ovako brišite vodene boje. Evo kako je ispao prvi kamen, ajde na nazivu s ovim kamenom. Možemo sad uzeti bilo, na primjer, ovu, probajte pogoditi koju, to je roza boja. Možemo da napravimo ove linije, da se ovo spaje. Ovo možemo da uradimo. Evo ga, i sad ćemo još samo jedan detaljč dodati i onda se sad, nemoj da snimate, pa ćemo vidjeti, nemoj mi snimati kamenčić. Dobro. Evo, mi ćemo da sad naš detalj tad uradimo i kad uradim detalj ete, onda ćete dobiti da vidite moj kamen. Evo ga, završila sam. Ovo su moje dva kamenčića. Idemo na zadnji kamenčić. Ovaj je tu. Mali je. Zato ćemo naći drugačije do nas. Mali je i u obliku srca. To nije baš u obliku. A dobro, fali mu malo, ali... Pa da, fali nam je to. Petilja. Sad ćemo da nacitamo jednu livadu, ali će biti iz mašte. Trava će mi biti... Ljubičasta. Ako se čudite šta ja tu radim, ja crtam travu iz mašte i sve tako... Što nacite iz mašte? Malo biti zelena trava. Onda ću uzeti zelenu boju. To će mi biti jedno. To jeste jedno ovako. Kako bi vam rekao. Evo jednih oblaka. Dakle sam više što se smaša. A možda... Doslovno oko neka zastava. Pa da. Ajmo mi nacrtati neku dubstvu malu. Evo, uzet ćemo sad ovu plavu i pomožemo. Evo, svi vidite. I sad ćemo da uzmemo i napravimo jednu plavu za plavu. Dobro. Još samo jedna boja, a to nek bude jedna mala omiljena boja, a to mi je omiljena boja žuta. Ja sam je nešto pretjerala. Pogledajte što radi žuta u plavu, znači... Ništa nisam tijela. Ali ne izgleda baš kao žutu, kako da. Like. Evo ga. Da vidimo. Kao što vidite, imamo ovaj kamen, imamo ovaj kamen. Evo, prvo da vidite prvi. Sad ćemo pokazati. Da vidimo. Samo malo. Eto ga. Evo drugo koji sam napravila. Okay. Evo treće koji sam napravila. I to je to. Sad like. Subscribe. Sjećate se koliko smo lajkova rekli? Like i subscribe. Ne znam na to izgovoriti. Like, share, subscribe. 50 lajkova. Sad da vam kažem samo. Oni koji ćemo se subscribe, mislim da ćemo... Ne znate, ni, samo ekipa zna šta sam uradio dok pričala. Hajde. Hajde. Ja ne znam koliko ćemo sati uopšte da... Ne znam koliko ću sati uopšte da snimam drugi video, ali mislim da će biti ranije nego ovu. I, ovi oba ne znamo. Ako vam se svidio video, lajkujte ga, subscribe se na moj YouTube kanal. Subscribe se na njim kanal. I čaj, vidimo se ekipa.